Strahinja, Strahinja, ej. Šta se desilo? Ništa bitno. Mogu pomognem neko? Ne može niko. Gledao sam ovo večeras i... žao mi je. Mislim, izvini što... što se ništa nisam pomogao. Baš je autentično. Pazi, uopšte se ne izvaljuje demontaža. Iskustvo, dragi moj, iskustvo. Ti znaš što mene jedino plaši. Ja te štitim. Nema šta brineš, veruj mi. E, ako sumnješ, poslaću ljude da te čuvaju. To možda ne bi bilo loše. Pa gde si bio? Svuda sam te tražila. Ja si videla. I? I ne verujem ni jednoj jedinoj reči. Hvala ti. Ajde, ajde da legneš, umoran si. Ne mogu spavati, gospođo. Ne moraš. Ajde kod mene. E, Luka, samo da ti javim da je ovde ispao haos. Kakav je haos? Pa zbog onoga sa Aleksom. Mislim, sad svi misle kako mu je to podmetnuto, osim mene, naravno. Iskreno da budem ja i mislim da je on takav perverznjak. E, hvala Bogu, nisam usamljen u to. Sigurna sam da ona Marijana nije to sve sama smislila. Kako to misliš? Ima još neko ko stoji za toga. Ko? Ko kaže da mu se krvi napije? Luka. Molim te. Molim te, mi obećaj nešto. Reci. Ako se dokaže da je Luka krivac, molim te da Aleksa to nikad ne sazna. Ja mislim da će tako biti najbolje. Reci reči, bit ćeš mrtva. Ko ste vi? Dželat. Vrisak, ni slučajno. Uđi unutra. Neću spavati kod kuće večeras. Kako misliš neću spavati u kući? Pa gde ćeš da spavaš? Ne brini, na bezbedno sam. Bire, ako hoćeš da gledaš, gledaš ovde. Ako ćeš da pričaš, pričaš u kameru. Biraj. Ja sam montirala snimak sa Aleksom Žegovićem. Zamenila sam pitanja koje su mu postavljali u intervju za posao. Pitanjima o porno filmovima koje sam izmislila. To je od mene tražio i platio mi da uradim Luka Kanački. Slušaj, Zvonimire. Ptičice su mi javile da smo imali nekih problema sa našim poslovima. To su sitnice. Sitnice? Tebi je policijska provala transporta sitnica. Ali mi smo to rešili. Bolje bi ti bilo da jesi. Verujte mi. Nisam rođen da verujem, nego da proveravam. Uvek to ima na umu. Zapamtit ću. Motri na Luku. Nemoj da brineš za njega. Znam šta ću sa njim. Čim dobijem dokaz da je on sve ovo organizovao. I njega mi je žao. I meni, ali mora da nauči lekciju. Mora. E, Luka, izvini, molim te opet, ali moram samo još ovo da ti kažem. Nećeš da veruješ šta su Ivan i Ada pričali o tebi. Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al često mane. I sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Oh, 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 oh.
Hoće li mi ovo pomoći da zaspim, a? Spavat ćeš kao beba. A kako to bebe spave? Nežno i bezbrižno. Eti, ja ličim na jedno od ta dva. A? E pa sad, ako je verovati televiziji... Pa evo, veruješ? Ja? Nikad. A zašto? Zato što verujem tebi. A zašto mi veruješ? Ako može, bez teških pitanja. Može, može. Ajde, spavi. Ja. Nešto mi nije jasno. Šta ti nije jasno? Zašto je Marijana to uradila? Moraš da naučiš da nećeš u životu dobiti odgovore na sva pitanja. Dobro, on ima razlog da bude besna na mene. Ima? Bio sam sa njom u nekoj šemi i onda sam je šutnuo zbog Sofije i... Da li će još neki kostur da izleti iz tvog ormara muško-ženskih odnosa? Nego, znaš šta, ti meni je lepo da napraviš spisak svih žena s kojima si bio, pa da ja budem u pripravnosti kad one krenu u napad, znaš? Nego li su sve opasne kao ona? Ma ona je luda. Mislim, ružno je što to tako kažem. Evo, ja ću da te ispravim, ona je ludač. Hvala na asistenciji. Uvek. Htio sam čak i da odem do nje večeras da je pitam. Ali? Ali sam shvatio da je jadna. A jel misliš da je samo ona umešana u to ili postoji još neka pozadina? Ma ne, ne, ona je ona sama sigurno. Ona sve radi iz osvete. Izgleda da deluje tableta. Izgleda. Gospodine Brunner, nadam se da je bilo ugodno i bez ometanja, kako ste i rekli. Pa sad, moglo i bolje. Potrudit ćemo se sljedeći put, što god želite. Da učutiš. U redu. Fino šeniš, direktore. To mi se dopada. Volim poslušne saradnike. Cenit ću to. Hvala. I još nešto. Da. Ja noćas nisam bio ovde. Ni moj prijatelj noćas nije bio ovde. Ovde je noćas bio samo usteli vazduh i niko više. Ali ako čujem da je noćas neko bio ovde, čuću i za tvoju sahranu. I neću doći. Jesi li me sad razumeo? Sve. Ajde sad, zdravo. Doviđenje, gospodine Brunner, i prijatno. Što bi ovo, brate moj, kako su ovaj šlab raz priča? Ili te fali, ili ti je samo da bakšiš? Veći ćeš bakšiš dobit u bifej na Željezničku nego do ihlovatora sa dedinje. Njima kada je zmije u džep, ne bi ko ruku pružio, nema šans. Vajo, mogu li nešto da kažeš? Oh, da ćeš jedno da me ne prekidaš. Da čuješ priču od početka do kraja. S kim ćeš, ko će te posavjetovat, bez ja ovdje. Nemaš nikoga bez mene. Otrži ti, prekini više blejalo jedno blejavo, jesi čuo? Nemoj da ti jezik išupam. Začepi! Koliko melješ, brate. Ja bi prije propričao s ovim šlabom i s ovim mafijašem, no s tobom. Slušaj me sad dobro, Glavurdan. Ovu dvojicu nisi vidio. Ja sam ovu dvojicu vidio, a tebe ne razumijem ništa. Ja razumijem da tebi pomoći nema. Budalo jedno. Ali Orlando, pa što sam sad... Ćuti, kako ću kad ih... Da te zamolim, da prekutim. Mate! Thank you.
lepotice, spremila sam ti doručak. Ne mogu, ja ću dobiti samo malo, žurim. Ovako rano. Kako vam? Živim za dan kad više neću čuti tu rečenicu. Nego... Šta? Jesi ti primetila nešto čudno između Ade i Ivana? Šta? Pa to. Šta je trebalo primetim? Ja jesam. Ajde, bre, ženo, reci mi konkretno, ne razumem te kad ovako kolišaš. Pa, ja mislim da se njih dvoje muvaju. Dobro, bre, Nado, pa zaboga. Kako možeš da pričaš takve gluposti? Nisu... Ljudi su pravo kad kažu da treba dečka da ti nađe. Dobro, bre, mila, stvarno, ja te lepo pitam da mi tako kažeš. Pa mislim, ne razumem šta treba da kažem na tu glupost, odakle ti to? Pa kako pričaju, kako se gledaju. Mi smo sve vreme svi bili zajedno. Jedino ako si ti videla nešto... Ajde, sedi. Slušam. Ima za doručak. Čekaj sad. Ima svašta, dođi, ajde, pančeta ponovo nakupovala. Ajde, sedi da jedeš. Ja. Šta se vas dve to domunđavate? Mama, ništa. Za Ivana i ja. Pazi, bre, pa šta radiš, a, pa? Samo ispuno, ništa je nisam... Ma daj, bre, ajde, skloni se to da očisti. Ja sad više nemamo jogurt. Ne, pa to će da ti bude libi da pojedeš sve ostalo. Šta zvoceš bez tamo? Ja, šta ste to pričale za Adu i Ivana, a? Mislim, stvarno nije u redu da tračališ i da zbunjuješ ljude. Ćao, klinci. O, Romeo, kako ste pajkili? Šta moj? Ma, prosuo jogurt, pa tu lupa gluposti. A to je, znači, opet napad preždravanja, a? Jel stigo ovaj? Ko? Koka iz potoka, šta bre ko? Aleksa? Nije. Ništa, daj mi adresu, one male. Odakle mi? Znači, opet moram sama da se snalazi. Šta ti je, bre, stari, gde ćeš? Bi si poludila? Normalno da sam poludila. Luda bi bila da ne poludim. Muc! Dobro jutro, Viki. Iju, uplašili ste me. Pa što, samo sam ti rekao dobro jutro. Pa da, ali nisam vas videla. A da nisi možda videla ovog Aleksu? Ne razumem kako da vidim Aleksu. Kako? Pa da li si ga očima videla? A, vi mislite ovo na televiziji, jel? A, znači i ti si gledala. Svi smo. Lepo. I, šta misliš? Pa nije moje da ja mislim sad. Dobro, nije, ali sam te lepo pitao. Pa mislim da on to nije uradio. On nije takav. A kakav je, molim te? Evo, mene jako interesuje, a nisam imao prilike da ga upoznam. Pa on ima svojih mana, ali nije... Nije šta? Šta nije? Nije nastran. A otkud ti to znaš, jel? Dobro jutro, sine. Dobro jutro. O, dobro jutro, majko. Kako si spavala? Malo, ali čvrsto. Znači, iznerviralo te ono u vezi Alekse sinoć. A koga nema? Po mene nije. Ne sumnjam, ali cenim to. Šta ceniš? Pa bar si iskren. A to, da. A ti, mislim, jesi li ti iskrena? Kako je to pitanje? Iskreno. Pojasni. Pa pojasni ti meni zašto si sinoć otišla kod Ivana i Alekse. Zato što mi je tamo bilo mesto. Kad je neko u nevolji, onda je drugima mesto pored njega. Da mu pomogu. A onda mi pojasni šta on to tebi dođe pa ti njemu pomažeš. Pa možda je bolje pitanje zašto bih tebi pomagala. Iako znam ko si. Kako to misliš? Neka pitanja dobiju kasnije svoje odgovore. Znači, ti misliš da sam ja to uradio, a? Ne znam. Ti mi reci.
Nisam. Onda nemamo nikakav problem. Imamo. Dogod mi ne kažeš zašto si sinoć otrčala da tešiš svog bivšeg sinčića. A on čak nije ni bio kod svoje kuće. Mila ti je rekao. Nije, nego Višnja. Gospođo, ja mu nisam ništa rekla, verujte mi. Svega mi, ja mu nisam ništa rekla. Sram te bilo, u šta se ti pretvaraš. Gospođe. O, dobro jutro, Vuki. Da li je? Ujebote, ja si opasan. Sedi. Kinuo sam se od spavanja. Onda, ajde, ustaj da nam spremim doručak. Što voliš da jedeš? Poslednje vreme, sve. A da sam pitala pre prošlog vremena da pogađam? Ajde. Žitarice. Ja. Epo, kod mene možeš da dobiješ jaja, slaninu, kajmak, puteri džem, kafu si dobio, eventualno čaj. Može. A šta tačno? Sve. Sve? Pa posjećaš kao onaj tvoj debeli cibar u kom si mi pričao. Ili kao onaj momak sa reklame na televiziji. Samo televiziju, nemoj da mi spominješ, molim te. Sorry. Reci mi, koji ti je plan danas? Ne znam, rokovnik mi je toliko popunjen da ne znam šta ću pre. Od danas smo i blesavi. A i to mi ide od ruke u poslednje vreme. Klopamo i palimo napolje. A zašto napolje? A zašto ne? Daj, ne, gledat će me ko kretena svi, mislim. I zato ćeš do kraja života da se zatvoriš gajbu. Volao bih da mogu promenim lični opis. Pa to nam je najlepše. Ja ti kupim periku, imam ovde neke haljine suknjice i rešili smo problem. Blesava si. Smeta? Najmanje. Dobra kafa. Dobre. Da? Gde si ti, Vukašine, celo jutro? Sedi, ko na iglama sam. Sad sam završio. Jesi saznao nešto bitno? Sve. Sve? Naterao sam Marijanu da mi sve prizna. Znam da se sveti Aleksi, ali sam ubeđena da tu stoji još neko. Tako je, ima još neko. Luka, znala sam. Ne, ne, nije Luka. Nije Luka? Ne. Pa ko je? Sofija Šubarević. Sofija? Da. Gledaj me u oči. Sofija je naručila tu montažu od Marijane. Sofija? Pa, otkud sad ona? To je apsurdno. Ona više nema ništa sa Aleksom. Ima. Šta? Mržnju. Ali to nije dovoljno. Marijana i Sofija se ne podnose. Sofija nikad tako nešto ne bi tražila od Marijane. Još manje bi joj platila za to. Danas svako svakoga podnosi za pare. S kim je to uradila? Imala je pomagača. Gde su? Locirani su. Obavesti me kad budu bili u tvojim rukama. Da li ste sigurni da je to neophodno? Pa šta misliš? Vukašine, jesi siguran da si mi baš sve ispričao? Da. Dobro. Onda ćemo uraditi ovako. Ujebote, koliko je ovo sati? Šta ti je, bre?
Joj, prespavali smo pola dana, jebote, kasnije. Aj, pa da si se malo manje noće su radio, kraće bi spavao. Gde su mi, Demir? Gde su mi čarape? Pa idi bos, ili uzmi moj. A šta je s tobom? Tebi još uvek radi, a? Ja, pa ja sam doživao to da se desio neopisivi haos u kom uživam, a nisam ga ja izazvala. Zar to nije kao u bajici? Dobro, aj, Grdana, sad izađi iz bajke i sprčkaj mi neki doručak na brzinu, molim te. Jaj, za takvu vrstu pomoći ćeš morati da oženiš neku seljančicu, a ne top modela. Ja nisam kuvarica, ja sam manekinka. Dobro, možemo da pređemo preko tih malograđanskih gluposti, napravi mi nešto malo, neki sendvič, nešto, imam važan sastanak, zakasniću. Jaj, jebote, koji si ti smarač. Čovjek pored tebe ne može da se raduje Aleksinom potpuno potonuću. Dobro, ajde ispričaj nam sve. Šta sve? A po redu. Joj. A, si ti znala da on snima porniće? Jelena, pa da li si ti normalna? Pa on je rekao, ali ono kad je rekao, da mu nije bitno s kim, e, to me je stvarno šokiralo, ja nisam očekivala da je... Ma, to je montaža! Šta ti je? Šta mi je puštao? Pa montirane filmove. I kakav je? Misli, ja kad sam ga videla, u nekog golišava u gorem peškiriću, sve znate šta sam mislila. E, stvarno ne znam šta bih ti rekla. Da li ti misliš da je njemu to neko podmetnuo? O toj montaži govoriš? Da, naravno da da. A? O, konačno da me neko razume. Otišao je na razgovor za posao, postavili su mu jedna pitanja, to snimili, kasnije u montaži ta pitanja izbacili i ubacili ova kompromitujuća pitanja, onda je on ispao kao neka porno zvezda. Pa to je baš otišlo dođe. A taj re, u te baljke ne verujem. E, onda me pusti na miru. I šta ja uopšte pričam o tome? Ma ko je on meni da ja njega branim? Dobro, tebe pitam, koga ću drugo? Aj, idi pa pitaj njega. Otišao je kod one... Kod one... Ajde, reci. Ma, kod one odvratne. Kakve odvratne? Ona školske drugarice, zove se Una i odvratna je folirantkinja prava. Izvini, Dušo, ali ja mislim da si ti malo... Šta sam je malo? Ljubomorna. Pa šta je vama? Pa na što ja vama ličim? Jo, dušo moja, molim te, izvini. Molim te, ja nisam htela. Na šta nisi htela? Pa nisam znala. Da sam znala, ali dobro, sad to nije važno. Plači slobodno, isplači se ako će ti biti lakše. Ja isto plačem, suze su lek. Uvek kad mi nije dobro, isto plačem. Šta je, bro? Ha? Kancelarija ili plakaonice? Mučilište, eto, to je! Šta ti... Katar... Oj... Šta je? Pa ne znam, ja ništa ne znam. Kako je? Pa babuša! Prođeš ovog toplog zeca, posjeti ni krdo probesnelih bizona, ništa neće moći. Znači, ko preživi zečeve, bizoni su mu poslastica. Tako nekako. Najviše gadosti očekuju od onih koji su u životu bili zečevi. Lepo rečeno. U ostalom, moraš da naučiš još jednu stvar. A koju? Da ignorišeš zle ljude. A kako to misliš? To je za njih smrt. Ako im previše daš na značaju, ako obraćaš pažnju na njih, oni se time hrane. Htio sam da te pitam nešto. Ajde, pitaj me nešto. A gde si ti to sve naučila, a? U školi. A gde sam ja bio na tim časovima? Mislim da si jurio druge devojčice. Znači, hoćeš da kažeš da sam bio kreten? Ja ništa nisam rekla. Ali ja kažem, da. Ne, izvini, ortak, da te pitam nešto. Jel si ti sinoć bio na televiziji? Ti si onaj što snima porniće. Jeste, jeste. Evo sad baš pričamo da nam treba još jedan da snima sa nama zajedno, pa ne znam da li si zainteresovan. Ili imaš neki razlog da se stidiš.
Šta? Ivane, Sokole! Šta je, Vajalec? Moli mi nešto, Poštenović. Šta? Isplati li se to išta? Ko je? Pa ovo, brate, što... Bajo, ja tebe ništa, pod milim Bogom, ne razumem. Kako ne razumiješ, ne pričaš amnički? Ne razumem! Mislim, ja razumijem da je to zadovoljstvo za tijelo. Ali isplati li se to što kroz novčanike, to? To me gledaš tako kada sam ti tražio recept za otrov. Ja sam mislio samo da me informišeš, da se ja iskalkulišem, isplati li se ta rabota, i ako imaš kakvu protekciju, pošto se ja nisam još bavio tim poslom. Majo. Reci, Ivane. Da ne bude zabune. Ama kakve je zabune između mene i tebe? Ja te pitan kao čovjek čovjeka, nismo dušmani. Isplati li se to tvome sinu? Ako se isplati njemu, a da nisam ni ja mimo svijeta. Iako sam iz Crnice, mislim, dolje ne gledaju takve filmove, tako da se pleme neće ni ljutit. Tako... A bi li mogao ja, na primjer, da to snimam s kesom na glavu? Jer mi je mnogo bitna diskrecija, razumiješ me, Dani? Iako možeš ikako, molim te, da Orlandu ne pominješ ništa. Sve me, brate, kopira. Što god ja uradim, on mi skopira. Isto je kao ovi Kinezi kad kopiraju Versace. Majo! To, Ivane... Da li bi rađe snimao scene seksa sa ženama? Mama, otkud ti? Poslom, ali žurim. Kojim poslom? Potpiši ovo. Šta je ovo? Raskid ugovora s televizijom koja je emitovala onu sramnu montažu o Aleksi. Prekidamo da se reklamiramo kod njih. Ali ja mislim da mi ne možemo... Nisam došla po tvoje mišljenje, već po tvoj potpis. Potpiši to. Da ja ne bih potpisala tvoju smenu s mesta na kome sediš. Imam i taj papir otkucan. Treba mi samo da izvedim olovku iz tašne. A ja koliko se sjećam, ti si rekla da se nećeš mešati u poslove firme. Ali ti nisam rekla da se neću mešati u odbranu prezimena Kanački, koje do sad nikad nije bilo ni ukaljano, ni zloupotrebljeno. Imaš neki razlog što nećeš da potpišeš? Šta kažeš? Dobro ti je jutro. Pa meni jeste. Možda nije. A što ne bi bilo? Zato što si provaljen. Ne znam o čemu pričaš. Znaš, znaš. Ti si namestio Aleksi onu sramotnu montažu. Kako te nije sramota, mator čovjek, a lažeš i klevećeš? Ja sam montirala snimak s Aleksom Žegovićem. Zamenila sam pitanja koje su mu postavljali u intervju za posao. Pitanjima o porno filmovima. Koje sam izmislila. To je od mene tražio i platio mi da uradim Luka Kanački. Prekinite. Prekini to kad kažem. Šta hoćeš ti od mene? To ćeš saznati na vreme. A za sada... Šta za sada? Za sada mi je prioritet da zaštitim tvoju majku. Ovo saznanje bi nju ubilo. Onda joj nećeš ništa reći. Naravno da neću. Ali ne zbog tebe. Nego zbog nje. A mene ćeš verovatno da ucenjuješ.
Tako je. Da ili ne? Mi žurimo. Požurite i vi, molim se. Hvala. Vidimo se na večeri. Idemo, Vukašina. Javi se, jebote, čemu ti služi telefon? Halo? Ej, ja sam... Samo sam htela da vidim kako si. Drago mi je da si se javila. Iskreno nadao sam se da ćeš zvati. Jesi dobro? Pokušavam da budem. Izvini. Znam da si kod devojke. Kakve devojke? Pa tvoje devojke. Ti misliš na Unu, a? Da. Ona mi nije devojka, to mi je drugarica. Ja... Ne mali, to je to. Ja sam mislila... Zato što sam prespavao kod nje, da. To je istina, ali to je slučajnost. Bila je velika gužva kod mene i nisam hteo spavati. Da, upravo si, posle su došla Ada, Lila i Višnja. Ada? Nisi znao? Ne. I šta je htela? Bila je jako iznemirena. Kakve to veze ima s njom? Aj, ne budi dete. A ne znam, samo se nervira. Jel postoji nešto što bi te usrećilo? Možda ima. Koga ti to usrećuješ, ne? Halo? Ti ekran, pogledaj. Sve crno. U kao ekran? Da. Besplatno obaveštenje. Korisnik trenutno nije dostupan. Molimo, pokušajte kasnije. Dobro sam, Una. Ne brini. Ne brini. Ja ću sad da me zoveš na svakih 5 minuta, a? Dobro, dobro, dobro. Biću poslušan. Ajde, ajde, čujemo se kasnije. Ajde, čao. Dobro, bro, pusti se. Evo te puku ekran, nije pukla firma. Kupit ćemo novo. S kim si pričala? Koga treba da usrećiš? A, sa Nadom. Nadu da usrećim. Aha. A kako ćeš da je usrećiš? Mislim, možda mogu da pomognem. Možeš ako mi kažeš istinu. A, kako sad istinu, molim? Da li ono što se sinoć desilo, Aleks, ima veze sa tobom? Opet Alekse. Svaki put Alekse. Dokle Alekse? Dobro. Smiri se. Ma šta? Ma ne, nije dobro. Nije dobro. Svi samo Aleksi pričaju, svi o Aleksi. Neko misli na mene malo. Dobro, htjela sam da mi kažeš. Ma šta da ti kažeš? Šta hoćeš više da ti kažem? Koliko puta treba da ti kažeš? Šta god ti kaže, ti mi ne veruješ. Evo, reci, sam tako bilo? Jel' tako? Hej! Šta je bre ovo, ljudi, bre, ori se cela zgrada, šta vam je? Evo, pitaj drugaricu. Pa smiri se, čuće me. Čuje, boli me baš. Boli me! Evo, ne čuju! Sve! Svi nek čuju! Dakle, da preciziram. Od vas, kao vlasnika televizije, očekujem da s mesta otpustite onu obskurnu osobu zvanu Marijana. Nisam završila. Tužba. Vas interesuje samo cifra.
cmok, cmok, cmokić. Za devojku Sokić. Izvini, ali ja danas stvarno... Ma bravo, bravo, bravo. Kakav sin, kakav talenat, kakav potencijal, bravo. Osećam se loše. Da kad sam ti dao 10.000 evra, nisi se osjećao loše. Strahinja mi je jako čudo nešto. To si ti sad otkrio. Zbog Luke. Bojim se da je Luka umešan u noć sinoć. Ono, s Aleksom. Ma ono bre na televiziji. Gde ćeš? Koliko dobro poznajete Aleksu? Ne baš toliko dobro kao Marijana, ali ne mogu reći da se ne poznajem. Ako dobro shvatam... Baronice, molim vas, pocrvenit ću. Osvetit ću se svakome ko me ponizi. Svakom. Ček, hoćeš da kažeš da... Hoću. Čak i Mili. Ti mene zajebava, šta je ovo? Sporazumni raskid radnog odnosa. Sporazumni, a? Tako piše. E pa neće moći. Morat ćeš da ubrzaš ovu priču sa Lukom, postaje turbulentno. A to znači? To znači da treba da bude kod tebe u krevetu svestano, ne pijan ko prase, da obavite to što treba da se već jednom udaš za njega. Samo to. Sitnica. Stigao si mu ti, Kršo? Lepo, Boga. Šta hoćeš? Prvo, istinu, a onda kaznu. E, Luka, evo me, izvini što kasnim. Imam novosti za tebe, ali niko ne zna. Sinoć kad smo se čuli... Opa! Zlikovci i saveznici na jednom mestu. Živa nisam da čujem.